Offroad poligon u mestu Blo nadomak Nice. Prava lokacija da Dacia Duster podvrgnemo brutalnom testu. A znate šta još ima novo kod Dacia Duster? Pa ima puno lepih stvari. Za početak to je remek delo pogonskog sklopa koji nosi naziv Hybrid G150 4x4. Kao što i samo ime govori, reč je o motoru koji kombinuje hibridnu tehnologiju 4x4 pogon i dve vrste goriva, benzin i TNG. Na prednjoj osovini je hardver u obliku 1,2 litarskog blagog hibrida koji razvija 140 konjskih snaga, a na zadnjoj osovini je elektromotor koji u pikovima dodaje i do 31 konjsku snagu. Benzinski motor ima šestostepeni automatski menjač sa dvostrukim kvačilom i mala premijera u Dacia menjanje stepena prenosa pomoću lopatica ovde na volanu, a na zadnjoj osovini je industrijska premijera, dvostepeni menjač na elektromotoru. Sve to u hibridnom zbiru daje 154 konjske snage za besprekoran terenski doživljaj. Benzinski motor ima obrtni moment od 230 Nm, a elektromotor ima obrtni moment od 87. Ubrzanje do stotke traje 10,2 sekunde, a maksimalna brzina je 180 km/h. Prosečna potrošnja TNG-a je 7,2 litara na 100 km, a benzina 5,9. Imate na raspolaganju dva rezervoara od po 50 litara za svaki oblik goriva, tako da Duster sa jednim kompletnim punjenjem na benzinskoj pumpi može da pređe i do 1500 km. Neko bi rekao do mora i nazad sa jednim tankovanjem. Hibrid 150 zamenjuje raniji hibrid 140, kombinuje benzinski motor od 109 konjskih snaga, elektromotor od 50 konjskih snaga i starter generator. Baterija od 1,4 kWh radi na 230 V. Automatski menjač ima 4 stepena prenosa za benzinski motor i 2 stepena prenosa za elektropogon. Polazak iz mesta uvek je na električni pogon, a u gradskom režimu 80% vremena provodite vozeći se na struju. Potrošnja benzina prosečna 5,4 litara na 100 km. Blagi hibrid 140 zamenjuje onaj oznake 130. U osnovi je 1,2 litarski trocilindarski turbo benzinac Millerov ciklus, podržan 48-voltnim blagim hibridnim sistemom. Menjač je šestostepeni automatski, a prosečna potrošnja 5,4 litara na 100 km. Sve što ste volili kod onog super štedljivog Eco G Dustera oznake 100 sa dve vrste pogona na TNG i benzin, sada je pojačano sa 20 konja u novoj verziji Eco G 120. Malo i o enterijeru. U trimu Journey Duster dobija nove štofove na sedištima, a u trimu Extreme primetit ćete već s polja nove crne aufelne. Ne mogu a da ne hvalim ovaj Duster sa novim revolucionarnim pogonom Eco G 150 4x4 hibrid. On ima toliko programa koji odgovaraju svakoj situaciji na terenu. Praktično ubacio sam u drive i uopšte nisam razmišljao da li ću proći neku prepreku, a verujte mi, bilo je svega kamenja, dubokog blata, pa i momenta kada ova vožnja postaje krstarenje. I da zaključimo, što se tiče našeg tržišta, cenovnici će biti poznati ovog meseca, a Srbija će nove Dustere imati priliku da premijerno vidi na salonu automobila u Beogradu.